Dalila nije birala reči kada je buran ljubavni život Maje Marinković u pitanju. Dalila Dragojević vreme posle realitija koristi kako bi se odmorila i bila što više sa svojim najbližima. Naime, porodični mir s vremena na vreme poremete neki natpisi, a jedan u nizu bio je u vezi afere koja je uzdrmala Balkan, veza Maje Marinković i Peca Raspopovića. Da li je istina da planiraš da odeš na letovanje da budeš u blizini Maje i Pece? Ma kakav crni Peca i kakva još crnja Maja. Niti me zanimaju niti obraćam pažnju na tu aferu. Zaista mi je smešno. Šta misliš o aferi Maje i Pece? Nema tu ljubavi, tu je čisto sponzorstvo u pitanju. Mene je ista Maja napadala da sam prevarila muža, a ona preotela muža od žene i to po drugi put. Šta je gore od toga? Uzeti tatu nečijeg i odvojiti ga od nevenčane supruge, pritom ti je ista BFF, ili se razvesti od svog muža i zaljubiti se u drugog. I koga ja tu da komentarišem? Dovoljno sam i sa ovim rečenicama dala na značaju Lemurici. Karma je kučka. Gde ideš na letovanje? Neću vam otkriti još uvijek destinaciju, ali bit će jako zanimljivo. Dejan je rekao da će ići kod hodže da proveri da li je bačena crna magija na njega i pominjao je da je nalazio neobične predmete po kući. O čemu se tačno radi? Ma Dejan lupa gluposti, nije on baš pri sebi. Moj savjet mu je da što pre poseti Karamujića kako sam kaže i da se izleči od svega. Kao i što prije da dođe po svoj automobil, jer mu uskoro ističe registracija, a ja zaista nisam neko ko će auto dostavljati na adresu. Toliko. Što se tiče predmeta, pitajte njega, a ne mene, jer ja za to prvi put čujem. Osim igračke koju je našao u garaži, a bila je donešena iz veternika sa Teddy, evim stvarima. Već smo razjasnili sve na ovu temu i nema potrebe više bilo šta da se provlači, završila je Dalila.